nedeljama unazad, mediji bruje o tome da je Zvezdan Slavnić ostavio svoju vanbračnu suprugu Anu, sa kojom je bio u vanbračnoj zajednici 15 godina, zbog pojavljivanja emocije prema Anđeli Đuričić. Nedugo nakon ovog priznanja, na Rajskom ostrvu, ovo dvoje zadrugara stupili su u vezu. Nedeljama unazad, mediji bruje o tome da je Zvezdan Slavnić ostavio svoju vanbračnu suprugu Anu, sa kojom je bio u vanbračnoj zajednici 15 godina, zbog pojavljivanja emocije prema Anđeli Đuričić. Nedugo nakon ovog priznanja, na Rajskom ostrvu, ovo dvoje zadrugara stupili su u vezu. Ana se sinoć uključila u live na svom Instagram nalogu, na kom je odgovarala na pitanja pratioca koje je zanimao njen stav. Shvatamo i bez objašnjenja, jel moguće da ga braniš ne baš nasuprot ne branim ga? Rekla je Ana, jel si videla da je Zvezdan pričao da ste bili u vezi kad ste bili mladi, pa si se udala, pa opet si bila neozbiljna, pa si sada ozbiljna. Da napomenemo, Zvekiju je opet malo slabiji vokabular. Sve što ne razumete Zvezdana, pitajte mene, da vam ja pojasnim, rekla je Ana. Anđela i Zvezdan su dva manipulatora, ima tu raznih dijagnoza, odmah da vam kažem, dodala je Ana. Meni se gadi kada neko strahopoštovanjem izgradi autoritet. Jadan je onaj koji tako izgradi to i onaj koji podleže tome. Ima istine, rekla je Ana. Zvezdan je bolesnik, ne opravdavam nikoga, ali se vidi da čovek nije smeo da ti pisne takvu si glupost lupila, izvini, ali moram da ti kažem, rekla je Ana. Šta je sa tetovažom Zvezdanovog imena? Tetovaža je još tu, rekla je Ana. Ana, lepoto, zašto se ne kupa Zvezdan? On se i kupa i čist je, vrlo je pedantan, vrlo je čist. To je nešto što zaista nije istina, rekla je Zvezdanova bivša. Ako je vaša ljubav bila tako jaka, zašto je niste krunisali brakom i detetom? Eto zato što smo tako hteli. On ne predstavlja mene, predstavlja sebe. U celoj ovoj priči on predstavlja sebe, rekla je Ana. Nisi ništa izgubila, pa jesam, 15 godina, nije malo, nasmejala se Ana. Kakvi su njih dvoje? Ja sam na takva pitanja već odgovorila, ali je to sudar za početak dva manipulatora, mogu da kažem i dva narcisa, a dodaću još nešto čim bude bilo prilike. Ja nikoga ne ponižavam, rekla je Ana.